Pozdrav svima, u ovoj lekciji ćemo naučiti kako vi razlomke možete da proširujete, odnosno da skraćujete. Ako mi imamo jednu celinu, ako imamo jedno celo, mi njega možemo da podelimo na dva dela, recimo ovako, i možemo od ta dva dela da uzmemo jedan. Koji razlomak ovim dobijemo? Pa dobijemo razlomak jedna polovina, dakle jedno celo podeljeno na dva dela, mi uzmemo jedan deo. Ali isto tako, mi možemo da uzmemo i to jedno celo, da podelimo na četiri dela, pa dva dela da uzmemo. I koji onda to je razlomak? To je razlomak dve četvrtine. Također mi možemo jednu celinu i da podelimo na šest nekih delova i da uzmemo tri dela od te celine i to bi bio razlomak tri šestine. Šta ovde vidimo? Vidimo da bukvalno dobijamo iste delove, ali one imaju drugčiju reprezentaciju kao razlomci. Dakle, ovde jedna polovina je bukvalno isto kao dve četvrtine, isto kao tri šestine. Dakle, mi ovde možemo da vidimo da razlomci koji imaju različite brojioce i različite imenioce zapravo mogu da budu jednaki. Kako možemo da dođemo do toga? Znači, jedna polovina je bukvalno isto što i dve četvrtine, je isto što i tri šestine. Naime, kada vi imate neki razlomak, vi taj razlomak možete da proširujete. Ako proširujemo razlomak, to znači da njegov gornji deo, odnosno brojilac, i njegov donji deo, odnosno imenilac, množimo sa istim brojem. Kako ja mogu od razlomka jedna polovina da brojčano dobijem tri šestine? Mi znamo da je to jednako, ali kako može to da se dobije? Znači imate jednu polovinu, i onda ako proširite taj razlomak sa 3, znači gornji deo pomnožite sa 3 donji, vi ćete dobiti da je to 1 puta 3 gore, odnosno 3, a dole 2 puta 3, odnosno 6. Ili recimo imamo jednu polovinu, hoćemo dobijemo dve četvrtine. Pa uzmemo i gornji donji deo, proširimo sa 2. Sad postoji kraći zapis, ovako stavimo i množimo sa 2. To nam označava da proširujemo razlomak sa 2. Znači, to je isto kao da smo napisali 1 puta 2 kroz 2 puta 2. I opet ovde dobijamo razlomak 2 četvrtine. Kako sada možemo da dobijemo neke razlomke koji su, na primjer, ekvivalentni razlomku 1 petina? Pa možemo da uzmemo i taj razlomak da proširimo. Recimo, taj razlomak možemo da proširimo sa 2 i dobit ćemo da je to jednako 1 puta 2 kroz 5 puta 2, odnosno 2 desetine. Znači, razlomci 1 petina i 2 desetine su jednaki, odnosno oni su ekvivalentni. Također, tu 1 petinu možemo proširiti i sa nekim drugim brojem. Recimo, možete da proširite sa 8 i dobit ćemo da je 1 puta 8, 8 i da je 5 puta 8, 40. I na taj način, dakle, množenjem jednim tistim brojem i brojoca i menioca mi proširimo razlomak. Dakle, mi možemo da proširujemo razlomke tako što i brojilac i menilac množimo sa istim brojem. Ali na sličan način mi razlomke možemo i da uprostimo tako što ćemo i brojilac i menilac da delimo tim istim brojem. Opet se dobiju ekvivalentni razlomci, a taj postupak nazivamo skraćivanjem razlomaka. Evo recimo ako pogledamo ovu prvu sliku ovde, ovu, sad mi ovde imamo nekih šest troglova, četiri su obojeni. Kako možemo da razlomkom predstavimo broj tih obojenih troglova? Pa možemo da predstavimo razlomkom četiri šestine. Dakle, imamo šest trogla, četiri obojena. A šta bi se desilo ako uzmemo pa tu celinu podelimo ovako na tri dela? I onda dobijemo da je ova prva celina obojena i druga celina obojena, a treća nije obojena. I koji je ovo razlomak? Ovo je razlomak dve trećine, znači imali smo te tri dela te celine i dva dela su obojena. I opet ovde dobijamo bukvalno dva razlomka da su jednaka, ekvivalentna četiri šestine je jednako sa dve trećine. Kako mi to možemo da dobijemo matematički? Pa možemo tako što ćemo te razlomke da skratimo. Kad vi bacite pogled na razlomak četiri šestine, i broj 4 i broj 6 možete istovremeno da podelite sa dvojkom. Oba su parni brojevi, pa možete to 4 šestine gore da podelite sa 2 i dole da podelite sa 2. 4 kad podelimo sa 2 dobije se 2, 6 kad podelimo sa 2 dobije se 3.
Opet postoji kraći postupak da ovako ne pišemo. Možete, recimo ovako, ako imate 10 petnaestine, napišete ovako, znači gore kao neka oznaka za ugao, pa podeljeno sa 5. Ovde možemo da skratimo sa 5 ovaj razlomak, jer i 10 i 15 je deljivo sa 5. 10 kada podelimo sa 5 dobije se 2, 15 kada podelimo sa 5 dobije se 3. Šta možemo da uradimo kad imamo razlomak 12 šestdesetine? Sad taj razlomak možemo odmah da skratimo sa najvećim mogućim brojem sa kojim može da se skrati. A ako odjednom ne uočimo koji je to broj, onda možemo peške da skraćujemo. Za početak možemo da uočimo da su ova dva broja deljiva sa 2 i gore i dole. Čak postoji i mogućnost da ih podelimo sa 3, oba su deljiva i 12, možemo sa 3 da delimo i 60. Možemo čak i sa 6 da podelimo, ajde da kažemo da je najveći broj koji smo uočili da mogu da se podele ova dva broja gore i dole 6. I šta dobijamo ovim skraćivanjem? 12 kada podelim sa 6 dobije se 2, a 60 kada podelim sa 6 dobije se 10. Dobijem razlomak 2/10, ali opet taj razlomak nije skroz skraćen, jer imamo dva parna broja, imamo dvojku i desetku i oni takođe mogu da se skrate sa 2 i dobijemo da je to 2 podeljeno sa 2 je 1, 10 podeljeno sa 2 je 5. Dakle, uvek prilikom ovih skraćivanja, iako odjednom ne možete da nađete broj koji možete da skratite do kraja, vi krenete i skraćujete malo po malo i doći ćete do ovog razlomka koji više ne može da se skraćuje. Kad dobijete te razlomke kao što je 1/5 i 2/3 koji više nadalje ne mogu da se skraćuju, jer nemate brojeve kojima možete da podelite gornji i donji deo ovog razlomka, vi ste praktično dobili neskrative razlomke, tako da su ova dva razlomka neskrativi. Napisat ćemo ovde neskrativi razlomci. E sad, imamo neki razlomak 9/15. Kako mi da nađemo neki razlomak koji je ekvivalentan tom razlomku, ali koji nema petnestine, nego koji ima petine? Kako možemo to da nađemo? Ovde je nešto nepoznato, možemo stavimo da je zvestica. Pa mi se ovde zapitamo u zadacima ovog tipa kako smo mogli od petnestice da dobijemo peticu. Pa mogli smo tako što smo broj 15 podelili sa 3, dobili smo 5. Drugim rečima, mi ćemo ovaj razlomak ovde ceo da skraćujemo sa 3. I onda 15 kada smo skratili sa 3 dobili smo 5, a 9 kada skratimo sa 3 dobit ćemo 3. Dakle, rešenje, odnosno umesto ove zvezdice ovde, je bilo potrebno da se napiše 3. A šta da radimo ako imamo razlomak 15/35, da nam se pojavi dole u imeniocu 7. Gornji broj je nepoznat. Pa opet sebi postavimo pitanje kako smo mogli od 35 da svedemo broj 35 na broj 7. Pa 35 kada bismo podelili sa 7 dobili bismo broj 5. Drugim rečima, 35 kad se deli sa 5 dobija se 7. Znači, 35 se podeli sa 5 dobija se broj 7. Pa ćemo onda i 15 da podelimo sa 5 i vidjet ćemo koji broj se dobija. Dakle, ceo taj razlomak delimo, odnosno skraćujemo sa 5. 35 kad podelimo sa 5 dobilo se 7, to je u redu. 15 podelimo sa 5, opet se dobije da je to trojka. Dakle, rešenje ovog drugog zadatka je da ćemo umesto zvezdice staviti trojku. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje!